što šta fali, bio se ljubio Andrijanu, bio si... Kako? Ti, Andrijana, muž i žena biste bili mačka pečena. Bilo je, ako smeta tvome ocu... Ako kaže kako grešim, ti mu reci, dušo moja, jeste visoka, Čak sam najlepša. i tad upoznao Ljubu Aličića prvi put u životu. Stvarno? Da. Šta rekao Ljubo? Nije se setio jedne pesme koja mi je omiljala njega, ali nije popularna. Ja sam Koja? bio fan, inače ovako hardcore. I nije mogao se setiti kako se zove rođena pesma i to mi je bilo ludo. A koja pesma? Ja kažem kao kad soba plače za onom ribom. R&B pesmu lik ima. Koja? Sjećaš se ti koja? Ma de ti znaš koja je to? Znate vi pesmu Ljuba Aličića? Ljuba Aličić ima R&B pesmu. Ljuba Aličić pesma kad soba plače za njom. Nešto, nije mi dobro, a treći je dan. Tako počinje pesma. Eto vidiš. Od kada dosta je više, ljudi nasmejan, od punog bola umoran i tako dalje. I onda ima kao, a ja sam ti više nego bolan, reč. I ja ga smaram kao ceo... Pa ne znam, niko nije čuo tu pesmu. To ti kažem, i on ne može se setiti pesme, brate, lik, ja ga smaram i isto tada kamere ko sad snimale, ja se blamiram i sad, kao i tad. Krivo mi je stvarno što nisi tu u emotivnom stanu pokazao, vrate, u realitiju, nego, vrate... Te nisam, ja ga smarao pred kamerama, molim vas, čika Ljubo, ne mogu se setiti, ne znaju ni oni. Jedina ljubav se zove pesma tada. Jedina ljubavi, da. Kako znam, čovječ. Maturi, ista situacija, ja se vozim pre neki dan iz Šapca i slušam radio i kreće pesma, razumeš, i ja se zgranem, odem na Shazam, ono šta znam. I brate, i nagazim u razoru da je to Šabanova pesma, nešto i prosio bi s njom. Ne znam ja to. Pa nešto kao pre bi s tobom suzu pustio, pre bi s njom suzu pustio nego što bi s tobom vino pio. Opa. Znaš koja čupri, brate, a pazi ono dvojka, razumeš ono. Ali, brate, isekao sam se na pesmu. Ja isto bojim na jednoj svadbi, brate, čujem jednu pesmu. Koju? I upališ Shazam i neće naći. Koju možeš? Upališ šta znamo. Svi su bacili jednu pesmu koju. Pa da. A imaš kao A jesi nagazio tako? ne možeš da nađeš šta. Ja sam pitao Ne, izvođača, mogu da je nađem, ali, brate, ima jedna stvar od Milančeta, brate. Fora si pitao Šabana Koja? koja pesma, njegova pesma. Izaći ću da je vidim tebe. Ali taj tekst je, E, to je moj kume, znaš? Stvarno? Da. Ko je to legenda? Izaći ću da je vidim da li je sredstveno milo moje suđenje da je kažem, a život će reći svoje. Svoje, brate. Da li neko zna više pesama od mene ili ne. Ima on i ustala je majka rano pa po kući nešto spremno. Ta pesma, brate, kad čitaš taj tekst, koliko je sjeban i kako on u stvari doživljava to i kako peva, znači, ozbiljno, znaš... Ne, on je ozbiljan caro čovjeka, to je pod jedan, znači, on je ozbiljan caro čovjeka, ozbiljan Tito, znači Tito, a Tito je Jackson, moj brat koji ima pesmu Bam Bam, tako se zove pesma.